nastavljamo našu avanturu. Isceliteljsku, moćnu, lekovitu. Hajdemo u planine, naše vazdušne banje. Udahnimo zdravlje koje nam daruju izvori, živi potoci, proplanci, cvetne livade, čajno bilje, šumsko voće. Dišimo plućima i očima. Vratimo snove i mir u dušu. Nedavno sam povredila ruku i lek potražila na jednom posebnom mestu. I ne znam kuda bih pre, zato sam htela da se prvo napojim prirodom i izvorima zdravlja kojih je u izobilju. Kad pomislim na Zlatibor, ovo je slika koja je u mojim mislima. Zlatna planina iznad koje se formira ruža vetrova, čista, netaknuta priroda, prekrasne livade, borovi i rečica koja krivuda. Čujem samo šum reke i tišinu. Tišinu koja mi donosi potreban mir. Iako voljen, ali i osporavan zbog prekomerne gradnje, Zlatibor je ipak prva turistička destinacija Srbije. Kao da smo samo mi nedostajali baš ovde, u pravom zemaljskom bogatstvu. Naseljenom delu voda. Koliko god da je okolo živo, meni vreme polako teče i ne zove mene u kakav vrtlog. Zlatibor je od davnina poznat kao mesto na koje ljudi dolaze po zdravlje, odmor i okrepljenje zbog čistog vazduha, dobre, zdrave vode i šume borova. To su te prirodne fabrike najčistijeg i najzdravijeg vazduha. Baš na ovom mestu 1893. godine zastao je i kralj Aleksandar Obrenović. I dok je uživao u fantastičnoj hrani koju su mu poslužili vredni Zlatiborci, trajno se zaljubio u Zlatibor i tako je počela zlatiborska turistička priča. Morala sam i ja da se okrepim kraljevskom vodom. To je bilo nekada, 130 godina kasnije. Novi brend je dao dodatni impuls razvoju zlatiborskog turizma, Gold Gondola. Ovo se ne propušta. Htela bih i da pogledam Zlatibor sa visine, samo na trenutak da imam taj osjećaj. Bravo, Bojana. Dobar dan, Vanja. Dobrodošli. Bojana je direktor Gold Gondole. Gold Gondola nije više čudo. Evo, četvrta godina kako postoji Gold Gondola, ali svakako je i dalje i tekako veliki zamajac turističkom razvoju Zlatibora. Tako je. Gold Gondola nije samo klasično putovanje, već je to jedan zaista fantastičan doživljaj koji se mi trudimo da bude drugačiji u svakoj sezoni. Tako da, nudeći sve te neke različite sadržaje u okviru gondole, mi pružamo našim gostima mogućnost da ceo dan provedu tu. Tako da, hajmo da vam pokažem kako to izgleda. Idemo, najbolje ćemo to sve da vidimo iz kabine. Tako je. Ili sa visine, kako malo pre rekoh. Mi u okviru, da kažem, vožnje, kada naš putnik sedne
ovdje na početnoj stanici u turističkom naselju. Za par minuta se već nalazi iznad pašnjaka, iznad šuma, vrlo brzo iznad Rivničkog jezera i zaista ovo je jednoj fantastičnoj vožnji u nekih pola sata do vrha, tornik najvišeg vrha Zlatibora, može da uživa u prelepim pejzažima. Cilj nam je da se uživa u prirodi, da se napusti ovaj urbani deo, da se naši gosti relaksiraju, oslobode stresa koji stalno kupe ili na poslu, ili u školi, ili na asfaltu, da tako kažem, i onda ovdje u prirodi da se odmore. U stvari, zdravi stilovi života, briga o prirodi, zabava za djecu i zabava za cijelu porodicu. Vaša priča je našim gledalcima itekako dragocena, ali ja bih da malo uživamo i u pogledu, a da napravimo i jednu zajedničku fotografiju, zašto da ne? Naravno. Bože. Kao da nismo bili ako nemamo fotografiju. Apsolutno, za društvene mreže. Ako se do sada niste vozili gondolom, neću vam reći kako je bilo, nego morate ovo da doživite. Pričat ćete vi meni. Evo i sunce nas je nagradilo. Veoma čudna zima, malo je snega, mada evo sada na Torniku se zaberalo, juče malo padao sneg, ali kao što ste rekli, Gold Gondola organizuje različite sadržaje, tako da i kad nema zime mogu posjetiti da se dobro zabave. Tako je, poučeni prošlogodišnjim iskustvom, ove godine smo zaista planirali sadržaje i za aktivnosti sa snijegom i bez snijega. Zlatibor kao vazdušna banja itekako je značajan baš zbog te šetnje, zbog mogućnosti da se napunite čistim kiseonikom i da regenerišete i dušu i telo. Tako je, i to je ono što mi nudimo. Da bih vam pokazala šta sve ima, ne mogu da budem samo u naselju. Verujem da bi ovo bio i vaš omiljeni deo putovanja. Dragi moji, ono što za sada mogu da vam potvrdim je da je miris ove hrane lekovit, jer tako podsjeća na detinjstvo. Goco, vi ste pravi čarobnjak. Spremate hranu na izgled i što se mirisa tiče, savršeno. Jel ovo sve iz vašeg dvorišta? Hvala. Jeste, sve. Mi se trudimo da proizvedemo hranu koju plasiramo našim gostima. Tako da to bude, da još ima tog ukusa nekadašnjeg. Da, ono što je isto meni divno, čuje se smeh i glasovi dece i vaša porodica, unuci žive sa vama. Tako? Da, jeste, tu su tri male, manje ove unuke, jedna je u srednjoj školi u Užicu, znači njih četiri imam unuke, sin zna ja ovdje žive, čerka. Pomažu li vam? Pa naravno, moraju. Ali sigurna sam da je teret ovakvog jednog domaćinstva, turističkog domaćinstva svakako najviše na vama. Pa dobro, mora neko da bude tu, što kaže, nije glavni, ali neko ko će da vodi to sve. A svi pomognu, neko u dvorištu, neko u kuhinji, neko pere sudove, neko, deca animiraju goste, tako da uvek bude nešto tu što moraju i oni da rade. Vidim kajmak i sir, domaće kiselo mleko. Zaista to vi sve proizvodite? Da, da. Mi imamo krave koje od kojih mleko, to proizvodimo naše, kokoške, svinje, sve, mislim, te to da bi bilo za goste sve. Samo mi recite, da li se slažete sa mnom kad kažem da je svakako i hrana lekovita? Ako se to sa ljubavlju sprema, ako znamo poreklo, sigurno je da će da nas leči. Pa jeste, mi ne koristimo veštačko đubrivo, sve to imamo stajsko đubrivo što đubrimo za tu hranu i to ne stavljamo od neke koncentrate kravama. I stvarno zato svi se oduševe, kažu da je drugčiji ukus hrane ovdje nego negdje u inostranstvu kad dođu gosti, kad dođu iz Amerike, oni ne znaju šta ovaj ukus. Kako kažu, ima ukus. Jeste, jeste. Što se već kažu da nisu to nigde probali pre. Površinom od preko 1000 km kvadratnih Zlatibor vam daje mogućnost da birate gdje ćete da odsednete. Da li u urbanom dijelu ili želite da vas budi cvrkut ptica. Moja preporuka je domaćinstvo
Melović u Rožanstvu i odavde vam je odlična baza da odete do Stopića pećine, do Sirogojna ili do Gostinskih vodopada. Uživaćete, verujte mi, u savršenoj hrani i odličnom smeštaju. I meni je bio jedinstven ukus gibanice i ostalih gocinih specijaliteta. Sipali smo gorivo, nismo ni na pola puta. Kad smo šetali Murtenicom, Marko me je učio da pevam izvika, pa ću tako pokušati i sad da ga dozovem. Marko! Ne odgovara izvika, ali ga čujem. Šta vredi da pričam ako ne pokažem? Pomenuh li pećinu? Kakav doček, moram da mu zahvalim. Gde si, Marko? Pa zdravo, Vanja. Eto, ja te izvika zvah, ali ti si mi lepo odgovorio frulicom. A eto, ja jednom zlatiborskom pravom pesmom da te iznenadim. Ovo je Zlatibor koji obožavam. Dakle, u Dobroselici je prerast Šupljica i odavde je stvarno fantastična šetnja, zahtevna, do vrha Tornika, ali bih svakom preporučila. Pa, Boga mi, zahtevna je. Ovaj prerast, ova Šupljica je jedan znameniti deo ovog kraja, možda najznamenitiji ovde što se tiče prirodnih lepota. Ali ako nastavimo dalje kroz nju, možemo preći celim vencem ravnom Tornika, posle Tornika i doći na vrh Bandera, najviše vrh Zlatibora, 1496 metara nadmorske visine. A zatim možemo da napravimo i kružnu turu, pa da se spustimo preko sela Stubla i Dumača nazad do opet do Dobroselice, do početne tačke. Ti si u planinarskoj opremi, ja sam ovde na blagom oporavku, nisam baš još za neke ozbiljnije šetnje, ali mogu ovako da prošetam sobom. Jel mogu da te zamolim za kraj samo još jednu pesmu na frulici? Obavest. Da uživamo i da se onako regenerišemo. Naravno, naravno. Kad mene spuca emocija. Hvala ti. Hvala Bogu. Bože sad. Evo, Bože sad. Bogu da. Kraj potoka bistre vode. Či kako mi zvizmo. Vratili su me ovi zvuci u poreklo i detinjstvo i otišla sam do još jednog mesta sačuvanog iz postojbine. Zlatibor je duhovni centar ovog dela Srbije, pored manastira Uvac i Dubrava. Meni je omiljena crkva Brvnara u selu Dobroselica. Stara je više od 200 godina i posvećena je Svetom Iliji. I ona je primer kako je naš narod u najtežim trenucima čuvao veru i danas je čuva. Zlatibor vam je raj kada je lekovito bilje u pitanju. A što se tiče lekovitog bilja, nemam vam tu boljeg stručnjaka od Veliše, našeg prijatelja planinara. Imam za tebe, Vanja, prvi prolećni cvet sa Zlatibora koji se zove kod nas crnjuša. Osim toga neki je zovu crnjuš, a inače to je jedna vrsta vreska.
to je i izvanredno lekovita biljka za mokresne kanale, bubrege i za sve češću bolest kod muškaraca prostatu. Koristi se u vidu čaja, posebno je lekovit med koji pčele skupljaju sa crnuše. Znači, ako bude april dozvolio da pčele skupe, već za 1. maj ćemo imati med od crnjuše koji... Dakle, 1. maja dolazim da se kod vas poslužim medom. Za prijatelje će ga biti sigurno, a sad da li za širu populaciju. Pa dobro, mi smo prijatelji za mene. Je, znači, dođite. Crnjuša ima mnogo vedriju i svetliju boju, a nekako joj ime kaže. A lekovito bilje me vodi na još jedno mesto. Pokazat ću vam i drugu stranu prirode, vidljivu na nama. Sada smo u jednoj divnoj maloj radionici koja proizvodi najfinije kreme za lice i telo. I moja prijateljica Karen je bila tako fina da nam dozvoli da dođemo malo da snimimo kako ona pravi te kreme. Inače, Karen je južna Afrikanka. Well, I met my husband who is Serbian. I met him in South Africa. Moj muž je Srbin. Srela sam ga u Južnoj Africi. On je pilot. Putovali smo svetom, vratili smo se u Srbiju, došli ovde i ostali. Sviđa mi se, trenutno je Zlatibor, moje omiljeno mesto. Svež vazduh, reke, pećine. Naše zemlje su slične, samo što mi imamo okean, a vi nemate. Velika razlika. Da, ali vi imate snega, mi ga nemamo. Sada ćemo da napravimo mleko za telo. Pripremila sam bazu. Tu ću da stavim ulje od kokosa i shea butter. Making it into a liquid so that it blends in better. Pošto Karen uči srpski, ja ću pričati na srpskom, a Karen ne razume. Znači, sad smo stavili sve. Super. Super. Odlično. Odlično. I glicerin. Dobro, i glicerin. Aha. Aha, a posle ćemo samo da umiksamo to. Dobro, mašinu. Mi smo na fakultetu to morali da radimo pistilom i da pravimo dugo, međutim, sad je sve mnogo lakše. Stavili smo sve sastojke i Karen je blago umiksala smesu koja je spremljena za pakovanje. U njenoj laboratoriji imate osjećaj kao da ste i na livadi i na plaži. There we go. And there's your cream. Začas posle smo napravili jednu lepu kremu koja može da se koristi i za lice i za telo. This is cream for your body, face. Ovo je krema za telo, lice, za sve. Prirodna je. Mogu i deca da je koriste. Hvala, Karen. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vama. It's a pleasure. Thank you. Bilje u ovim malim bočicama je Karen brala na Zlatiboru. Drage dame, da bi bile samopouzdanije, koristite proizvode iz prirode, a ako želite dobru kozmetiku za vas, onda sigurno možete da koristite Devu kozmetiku koja koristi najbolje supstance i miks tih supstanci iz Južne Afrike i sa Zlatibora. Ja ih toplo preporučujem. Odabrala sam dobru kozmetiku za večernji izlazak na jedno posebno mesto. Ova svečana atmosfera obećava odličan provod, iako nisam u Velegradu. Odabrala sam pravo mesto koje potpuno spaja planinu i banju. Različiti ljudi imaju i različite potrebe, a duh Novog Zlatibora svakako nosi i hotel Zlatibor, koji u ovoj vazdušnoj banji nudi i tu lekovitu vodu. Jesam li u pravu? Upravo tako. Nalazimo se u hotelu Zlatibor. Hotel se prostire na preko 45.000 kvadratnih metara. Od toga čitavih 4.000 kvadratnih metara izdvojeno za tu, da kažem, za taj banjski moment. 4 bazena ispunjena magnezijumskom vodom. Hotel je modernog dizajna, ali je u spoju sa tradicionalnim dosta korišćeno prirodnih materijala, što se može i videti, drvo, kamen,
koji prevladavaju u tom nekom dizajnu. Nekako, kako sam čula jednu gospođu da kaže, luksuz sa dušom. Upravo tako. Upravo je. Ono što mene interesuje, kapacitet je sigurno ogroman. Ne znam koliko može gostiju da bude kod vas u hotelu. Što se tiče samog hotela, mi raspolažemo sa 150 smeštenih jedinica. Opet moram da napomenem luksuzno opremljenih. Takođe imamo i rezidenc deo koji posjeduje nekih 140 i luksuzno opremljenih apartmana. Negde u nekom broju, da kažem, mi raspolažemo otprilike sa nekih 650 do 700 smeštenih kapaciteta, odnosno 650 do 700 gostiju možemo smestiti. Prevladavaju gosti, da kažem, koji su domaći, mada jako često to su nam gosti iz regiona, da kažem, Bosna i Hercegovina, tu je negde i Crna Gora, Makedonija često, Bugarska, Mađarska. Krenuli su i Rusi da dolaze, takođe imamo jako puno i Kineza, što je, da kažem, opet negde na nekom svetskom nivou i trudimo se da tu gledamo i beležimo neki porast u poseti gostiju koji su strani. Vaši gosti su mi potvrdili da je hrana izuzetna i prava zlatiborska. Upravo tako. Dosta je namirnica sa, da kažem, lokalnog područja, odnosno sa Zlatibora. Dosta je te tradicionalno domaće kuhinje. Međutim, mi imamo i modern restoran Kalem Bajzak, gde možete da se oprobate i delom francuske kuhinje, italijanske. Dakle, od svega pomalo. Moj predlog je da odemo zajedno i da se vi prosto i uverite u sam izbor i kvalitet naše hrane. Ponuda koja se ne odbija. Mogu li malo na vas da se izvučem? Morala sam da vam pokažem šta sve ima. Olivera, vi ste domaćica restorana Ruj. Ruj je divno ime za restoran, ali sam od gostiju čula i da je hrana fantastična, što mogu i da vidim. Tako je, tako je. Vidite i sami, veliki izbor hrane od povrća, sireva, koliko vrsta sireva, domaći sireva, domaće pršute, čvaraka, sukomesnatih raznih. To su sve zlatiborski proizvodi. Ja sam zadovoljna izborom. Izvolite, izvolite, poslužite se. Hrana za oči, kako god da je gledate, a miris je još privlačniji. Ponovo sam u izobilju. Malo sira, šta da uzmem. Ajde ovaj. Sa mirođijom. Malo sa paprikom. Sigurno ste primetili kako se dodatno suši i seče na pršuta. I tek sad ne znam da li su mi privlačniji ukusi ili ljudske domišljatosti koje potiču iz čiste logike. Posebna je draž kada večerate za stolom, a imate pogled na partizanske ili kraljeve vode. Sve zavisi kom ste periodu više naklonjeni. I pogled na mesto na kome je zapravo u 19. veku, krajem 19. veka i započeo turizam na Zlatiboru. Šta može da nedostaje na Zlatiboru koji me širom prihvatio i uzvraćam mu zagrljaj? Hotel Zlatibor je smešten u samom centru Kraljevih voda i moram da priznam, iako sam kritički nastrojena i onako sa rezervom gledam na gradnju tolikog broja objekata, moram da kažem da je Hotel Zlatibor veoma ukusno namešten i da nekako se uklapa u ovaj divan prostor Kraljevih voda, a iako je sumorno vreme, Zlatibor je i večeras lep. No, ja ipak preferiram da se zagrejem u wellnessu. Ajmo. Još nije završen moj večernji izlazak. Ostalo mi je da biram šetnja ili banjski tretman. Nešto razmišljam, blagoslovena sam brakom koji traje već skoro punih 30 godina i za to vreme puno puta se dogodilo da baš i nemamo novca. Ali suprug i ja smo onda mesecima štedili da bi sebi obezbedili vikend u jednom ovakvom hotelu. I možda baš
u tome, u tim zajedničkim trenucima koje ćete posvetiti jedno drugom, leži i tajna uspešnosti braka. To je mali savet za sve mlade koji stupaju u brak, a u magnezijumu je svakako tajna kvaliteta i lekovitosti wellnessa i spa hotela Zlatibor. Videli ste kakvi su ovde bazeni. Pre nego što odem, na trenutak ću da se ogrejem i uspomenama. Iako me bazen potpuno oduševio, jedva čekam da uskočim i da počnem da plivam, ipak ovaj deo nikako ne bih propustila. Masažu ni za šta na svetu ne propuštam, a pogotovo ako je u jednom ovako divnom prostoru kao što je VIP spa, gde možete da koristite i džakuzi i saunu, ali i da dobijete fantastičnu masažu kao što će meni sad da pruži Sneža, i to prvo jedno pakovanje, a onda masaža, zamislite, sa zlatom, kavijarom i šampanjcem. To se ne propušta. Naša prijateljica Karen danas je pomenula da nemamo more. Ipak, posle svega, imam osjećaj kao da sam bila i na moru. To su vazdušne banje, dobitak je siguran. Ljudi moji, ovo je neverovatan doživljaj i zaista za sva čula, jer se Magnezijum Wellness i spa hotela Zlatibor prostire na 4000 metara kvadratnih, bazeni su na sve strane, a u bazenima je voda sa magnezijumom. Zašto je to značajno? Koža je najveći organ, a putem kože ćete upiti i najveću količinu magnezijuma kojima vam je odličan za psihofizičko zdravlje. Za kardiovaskularni sistem, za štitnu žlezdu, ali je posebno značajan i u ovo vreme stresa, jer magnezijum snižava napetosti i bit ćete mnogo spremniji za radnu nedelju posle boravka u jednom ovakvom spa centru. Šlag na tortu uz sva uživanja koja sam malo pre probala, ali sada je bilo nešto sasvim, sasvim drugačije. Izaberi posao koji voliš i nećeš morati da radiš nijedan dan u životu. Tako ja danas radim, ali mi taj posao omogućava da budem potpuno sama u wellnessu od 4000 kvadrata, magnezijum, wellness i spa hotela Zlatibor. Neke druge su morske dubine u hotelu Zlatibor. Egzotika na sve strane, toplo, a nema sunca koje prži, samo šum vode. Svoj proces oporavka posle loma ruke sam na insistiranje urednika Jovana započela na meni omiljenoj planini na Zlatiboru. Šta da vam kažem, ispunjena sam i zadovoljna. Nazdravite i vi čašom punom zdravlja. Da se vidimo u nekoj od vazdušnih banja. Voli vas vaša Vanja. Živeli!